Naravno, lako je adaptirati se na nešto što je dobro, na nešto što je lepo. Jeste bilo naporno, ova školska godina je bila izuzetno naporna, ne samo za učenike, nego i za roditelje, i za nastavnike, i za sve nas koji živimo i radimo sa ovom školom. Proteklih 8 meseci smo bili u izgnanstvu u školama, u tehničkoj i ekonomskoj školi i koristim i ovaj put priliku da se zahvalim kolektivima i direktorima škole što su nas primili i što su nam omogućili uslove za rad, ali ipak je kod svoje kuće najbolje. Došli smo kao da nismo ni odlazili odavde, svi su zadovoljni, puni elana, radni. Evo, prošlog vikenda naši učenici su imali izuzetne rezultate na državnim takmičenjima. Bilo je državno takmičenje talenata iz fizike. Dimitrije Milčev je osvojio specijalnu nagradu od 50 mogućih poena, osvojio je 50. Bilo je državno takmičenje iz gramatike i srpskog jezika u Tršiću. Naša Marijana Kostić, mentorka učenika Save Potića, je sa njim postigla takođe izuzetan uspeh u konkurenciji od više od 400 deteta. U njen učenik Sava Potić je osvojio peto mesto, petu nagradu. Bilo je i državno takmičenje iz smotre Šta znaš o saobraćaju, gde su naš okrug predstavljali dva učenika i dva nastavnika naše škole i jedan učenik iz Bele Palanke i jedan učenik iz škole 8. septembar. Zauzeli su sedmo mesto, bilo je i republičko takmičenje iz biologije, 77 poena Dimitrije Milčev, on je znači u petak bio u Boru na državnom takmičenju talenata, u subotu je već bio u Beogradu, državno takmičenje iz biologije. Stvarno puno rada, puno uspeha i puno volje za radom. Bez obzira što smo mi imali otežane uslove za rad, nastavnici i učitelji su se trudili da se to nikako ne primeti i evo imamo puno rezultata na državnim takmičenjima što dokazuje da su radnici ove škole na pravom putu, na putu Svetosrdna. Pored redovnih aktivnosti pripremate i malu maturu. Učenici pretpostavljam da vredno rade na pripremi za polaganje završnih ispita, ali je i proslava mature za koji dan kod vas. Da, 31. u petak naši učenici će proslaviti drugarsko veče, malu maturu u restoranu Bianca. Okupljanje će biti od 19 do 19:30 na gradskom trgu kod fontane. Kasnije će krenuti pešice do Bianke. To je nešto što svaki učenik jedva čeka da doživi. Nešto što je najlepše njima. Zaboravio sam malo pre da kažem, na festivalu Kreativna čarolija naša učenica Doroteja Tošić je osvojila prvu nagradu za muzičko stvaralaštvo. Želim joj puno uspeha, devojčica je talentovana, na tekstu je radila i učiteljica. Devojčica je sama komponovala muziku, aranžman su radili drugi, ali je stvarno izuzetan uspeh.